Sme ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Ljudi, danas igramo na kompjuteru. I da, sa nama je tu moj kamerman, sestra. Nabi malo. Tako. Ljudi, ništa, izvinjavam vam se, moram ljudi, ja nju naučiti. Ona je ljudi inače početnik, jer si početnik. Hoćeš Ivo ti češće s nama snimati? Koliko Ivo treba da bude lajkova na ovoj epizodi da bi ti češće s nama snimala? Puno. Koliko? Ljudi, ubit ćemo ovog. 100. Pa šta je to za mene i naše legende? Pa mi smo najjači, bre Ivo. Najjači na Balkanu, nema jačih od nas. Stiže copyright ko ništa, strahini. Ivo, šta misliš, ko će ubiti? Ja Tom ili Tom mene? Pa reci. On ili ja? Ko pobeđuje? On. Ja. Pobedio sam! Ljudi, idemo na drugi level. Zvanično, ljudi, prelazimo na drugi level. Ponovo ću Jerry-a, možda sam teže za pogoditi jer sam manji. Ljudi, inače, naš kamerman tokom svog radnog posla ždere. Ivo, te nije sramota, sad te pita. Pa im ovo gledaju mlađa deca kako ti jedeš. Ivo, te nije sramota. Ljudi, tako vam je s njom. Oće, neće, oće, neće. Kako ga nisam buraz pogodio? To buraz, to. Čekajte da ja naciljam kad se ova spušta. Uuuu! Ivo, sam ga dobro pogodio. Ivo, jesi ti profesionalni kamerman? A hoćeš postati? Hoćeš. Da li Ivo opet da čekam da ili da pucam? Šta? Eto. Ljudi, ona je zla i lukava ko lisica. Je li to Ivo istina? Ovo kako ga nisam do sad pogodio. Pucaj! Ivo, šta je bilo? Jesi tužno što sam tako loš? Ivo, treba da se vratim na Brawl Stars samo? Ivo, jel ja nisam za ovako dečje igrice, nego za samo Brawl Stars 10 puca? Šta? Zašto sam Brawl Stars klimnja ako sam za Brawl Stars, a ove za dečije klimnja ako nisam? Ola šećera! Da! Ljudi, ako čujete jedno u sred... Razbit ću tastaturu, buraz. Razbit ću tastaturu, koliko sam besan. Ivo. Ajde, molim te. Slušaj. Da. Uzmi miš u ruku. Eto ti puca jedno. Ljudi, vidite kako Iva puca. Eto ljudi. What the? Šta ovo Ivo bi? Jel Ivo, jel ovo fail godine? Zato gledaj kako je tvoj brat išao u vojsku, lažnu, kako je on učio. Pogodio sam metu, Ivo, mi se rugaš.
Ivo, ko je najbolji youtuber? Jesam ja. Ljudi, ako ne bacite subscribe, niste fora. A svi ljudi koji su subscribe-ovani, ljudi, još malo jako nam fali do 200 subscribera. Svi opalite taj subscribe. Šta? Šta? Mesto. Šta si mislila, sam prešao? Ivo, šta si ti mislila? Da imaš manje. Da manje? Pa Ivo, fali mi manje od 15 subscribera da bismo prešli, Ivo, do 200. I ljudi, svi ste najjači. Ljudi, hvala vam što me mnogo podržavate u ovih zadnjih par dana. I ljudi, mnogo mi znači jer smo najjača porodica na Balkanu. I ljudi, sami komentari sve tokom videa, sve ukazuje da smo najjači. I da imamo najbolju publiku. Eto ljudi što ona radi. Ljudi, jednom vam moramo da vidite šta moj kamerman radi tokom snimanja. Jer se jede. Pa ne, fuj! Fuj, ljudi! Ljudi, ovo je bio prank na mene. Ako si mi umazala? Es, džubrova jednog. Ljudi, znate kad ćete više vidjeti? Snimaj kompjuter! Ljudi, znate više kad ćete vidjeti u videima? Mislim, ljudi, da to je i vina bila želja zapravo. Ivo, snimaj kompjuter, ne moj miš. Aman, šta radiš, kompjuter? So close! Koliko nam traje? Ivo, tokom 10 minuta ga snimanje, motaj kablove, znači ne pitaj si ko si, šta si. Ivo, šta misliš, koliko će ovaj video imati pregleda? Dva. Zašto dva, Ivo? Pa zašto ne 100? A, Ivo, udaraj tu muvu. Strale tuče muve. Snimamo klip. Strahinja tuče muve. Ivo, bi to svi gledali. Čekaj me, čekaj. Pusti. Uuu, kakav snajp. Kako dobro, buraz. A, lep. Zabaga igrica. Šta bi? O. Ništa, ljudi, crkla nam je igrica. Ljudi, to bi bilo to do epizode. Ne znam, ste uživali, veliki pozdrav i čao!